Čiljemo! Deca iz 12 gradova Republike Srpske ponovo će zapevati na jednom mestu i zasijati sjajem evropskih zvezda. Budite deo neponovljivog muzičko-scenskog spektakla i podržite ih svojim SMS glasovima. Najveća odluka o pobedniku je u vašim rukama. Ritam Evrope, uživo iz Kotor Varoša. Nedelja u 17 na prvom programu RTRS-a.